U petak i subotu su održani dani Prokupca u Prokuplju, koje godinama uspešno organizuje udruženje Volim Jastrebac. Tokom dvodnevnog programa uspešno je predstavljena vinarija Grabak iz Vrnjačke banje, koja je dobitnik dekanterove nagrade u Londonu za autohtono vino Prokupac. A posebnu draž toj priči daje činjenica da je vlasnik vinarije Grabak, Miloš Jovanović, upravo poreklom iz Prokuplja. Drugog dana manifestacije uspešno je održana prezentacija vinarija iz Topličkog okruga, koja se održala u Prokupačkom klubu 57.